snimim. Nego igraju se oni. Ma ja sam mislila ponijeti, a zaboravila. Polako. Ne da cure svoje. Ne da cure male, ne da cure svoje, ne da cure. Mić. Neka. Ajde, čekaj samo. Evo, uzela je. Op. Polako. Neće. Daj da ja uzmem sad. Daj da ja uzmem. Daj. Daj da vam pomognem. Daj. Polako. Ma da, one su izrovle dok nisu našle. Ma da.